Dobroveče, dragi gledalci. Evo nas ponovo u emisiji Tajne brojeva, numerologija. Ono što vi, naravno, redovno volite da pratite i da slušate, a i da naučite. Kao što znate, ja i dalje imam gosta, a to je Ljilja Smiljanić, koja je i astrolog i numerolog, ali boga mi i poznaje tajne tarota. Međutim, večeras mi ćemo malo da se bavimo fatalnim brojevima, nešto vama da pružimo, da vidimo da li ćete ove godine zaista doživjeti neku fatalnu ljubav. Kao što smo rekli da je ovaj mesec mesec atentata i fatalnih ljubavi, tako ćemo da vidimo sada kako to izgleda kroz brojeve i numerološki. Ja ću da krenem naravno od početka, a početak je broj 1. Tako je. A onda će naravno Ljilja malo da kaže i sa njene tačke gledišta kako ona vidi da li će taj broj i osobe koje su rođene u tom broju doživjeti fatalnu ljubav ove godine. Znam da vas to sigurno zanima i znam da ste veoma nestrpljivi, tako da neću mnogo da dužim i da pravim ovaj intro, nego ću ovaj odmah da krenem. Da. Krenut ćemo od broja 1. Znači, ako je neko osoba koja je rođena u broju 1, tada je zaštitnik njegovog broja Sunce. Sunce je planeta koja predstavlja znak lava, samim tim predstavlja i ljubav, predstavlja i tu čuvenu čakru srca. Ali ove godine ona je u godini osmice ili ti u godini Marsa. Pa Ljiljo, što ti misliš, da li će taj neko koji u broju 1 da doživi tu neku fatalnu ljubav s obzirom da mu se taj ovako, Mars... Pošto smo pričali o Merkurovskom mozgu, prvo moramo da definišemo što je fatalno. Aha, a neko doživi svaku ljubav da je fatalna. Znači, fatalna ljubav je neka nedobog sa smrtnim ishodom, nešto što pamtimo ceo život, a definitivno jedinicama upravo jeste takav period s time. Što godina Marsa ne može da obeća ljubav, ne znam kako, jedinici. Inače, kad vole, one vole, ja mislim, vole za oboje. Nema tu mnogo da se štedi na emocijama i stvarno vole, onako, daju se skroz. Međutim, godina osmice je ciklus. Znači, da. Prekidanje, vraćanje, svađe. Kada imaju u zajedničkom onom kodu osmice, negde, teorija bi glasila da su to neraskidive veze, ja moram da kažem da to nije istina, jer negdje iz prakse i tekako znaju samo što su to zaista fatalne ljubavne priče, jer to se pamti za ceo život. Znači, to je kao pod nekom zaštitom i uvek može da se obnovi, ali znaš kako, ne lezi vraže, Mars je ipak Mars, bog rata, on ne dozvoljava da to teče ne znam kako glatko i ne znam kako s time, šta bi ja rekla, znači, devojke ili mladići ili koga već to zanima. Ako imaju neku vezu koja je tako na klimavim nogama, neka se opuste, jer ovo je godina kada mogu da obnavljaju, obnavljaju, obnavljaju. Sve dok ne naiđe godina devetke, onda već nemamo vremena za obnavljanje, onda je tu, nažalost, baš onako tanak led. Kažu da je osmica anđeo čuvar. Da. I da ne bi trebali da izdamo, da kažemo, taj broj. Tačnije da te godine zaista moramo da budemo pažljivi, da duboko verujemo, da se ne bavimo porocima, da ne lažemo, da ne krademo i već kako to sve ide. Da. To je u teoriji, ali šta ćemo sa praksom? Ja volim sve praktično. Ne može neko ko ne ceni dovoljno ljubav da se odjednom promeni i sad kao jao. Dok je bio u godini sedmice, šizeo i o tome ćemo posle, sad od jednog godina osmice on je miran. To bi naravno bila neka preporuka za one krotke ljude, pitome, koji jednostavno žive takav život, da jednostavno ne žele da povrede nekoga i njima zaista taj anđeo čuvar donosi tu ljubav.
ali ako ćemo procentualno, to je mali procent. Mali procent je interesantno. Nažalost. Da oni, na primjer, ako se nalaze u godini ospice, imaju dosta ljubavnih avantura. Mogu da kažem da su tu i prevare. Pa Mars. Da, i avanture. I jednostavno, kao neka želja, kao da te nešto tera. U suštini, Mars je energija koja te pokreće. To jeste pokretač. Ali vidi, za one koji su sami, upravo ta pokretačka energija, može da im dovede nekog novog. Tako da ne bude da samo obnavljamo kako izgleda osmica i vrtimo se po začaranom krugu. Može da donese nešto novo, fatalno, ali ako smo bili mirni, smerni, sad mislim što se tiče ovih što su zauzeti u godini osmice, to je vrlo zanimljivo. E, da, da, to je interesantno. Ne bi se baš igrala se na njihovo mesto. Da su i jedinice i osmice obično zauzeti, znači imaju partnera, ali nekako vole tako malo da se prošetaju. Pa! Nekako im je to... Pa dobro, znači izvesno... Znaš što je najneprijatnije? Kada ti dođe klijent i ti vidiš da on ima priču sa strane, a dođe recimo sa suprugom. I ti onda moraš da ćutiš do jednog trenutka dok ne počne da ti iritira, onda kaže gospodine, ajmo da pričamo otvoreno. E, onda krene prava priča, jer oni generalno kada ih nagaziš, oni mogu da podnesu, oni sve znaju da izglede. Posebno u godini osmice, da se ne lažemo, osmica je prilično ovako, da kažem, fleksibilna. Njima to ide na ruku. Nekada se brane time što će da napadaju, pa će onda partner da stekne utisak kao ma ne bi on mene varao. Ali je to jako zanimljivo kada se uživo nađe, recimo, bračni par, a ti vidiš da je on u godini osmici, ide tako malo sa strane. Kada ga to prođe, on recimo ne ume ni da objasni zašto je to uradio. E, to je ta fatalnost, te osmice koje ti budi te, da kažemo, seksualne nagone, jer Mars jeste seksualni. I on te probudi, podbode te i ti onda stvarno moraš da budeš miran i smeran, da bi anđeo čuvar te smirio i sačuvao u tome gde si. I sačuvao. I primetila sam da recimo strašno vole da putuju i da na tim putovanjima zapravo stiču te neke vezice. A vidi ovako, meni kada neko kaže da je jedinica, uvek se prvo stvori slika osobe koja je na nekom položaju. Koja je na nekom položaju, koja je vođa, koja je, razumeš, mislim, realno, mi znamo da smo osetljivi na takve i naravno da oni imaju mnogo više, oni su jako ambiciozni i kada vole, vole. A oni ne smatraju, recimo, da je to što malo sa strane nešto urade, pa ne smatraju to nekim velikim grehom. Da, baš interesantno. Još posebno godina osmice kad im se namesti. Znaš kako to njima fino legne. Pa su onako uspeli u životu, jer to su jako ambiciozni ljudi. Su uspeli, se ide na ruku, pa još malo da švrljne sa strane. E, onda posle toga ide godina devetke, pa bude... Jer to je taj ciklus, to je taj ciklus. Mi svi prolazimo, inače, kroz cikluse, svaka godina je jedan određeni broj koji nosi neku energiju. I naravno da neće svi brakovi da se razvedu u godini devetke ili da će svi da varaju. To opet zavisi malo i od sastava, da kažemo, ostalih numeroloških brojeva. Brojeva, da. Interesantno, eto, jedinica kao broj dosta voli da bude sama, bez obzira na sve, koliko je i popularna i privlačna. Često se, da, povlači nekako kao da je prija ta neka samoća, ali ne može osmici da odoli. Još jedna stvar, koliko god pokušali da utiču na osobu koja je rođena u broju 1, to ne uspeva, ona je svoja. Zato i kada se desi godina osmice, to je ono odmah, znaš kako to već ide, kao prokljuve da se nešto dešava. Mislim, to je fino ako je momak ili devojka, ali ako su zauzeti, onaj ko primeti, odmah će savjeti, nemoj da rizikuješ, nemoj. Ma njih to ne zanima. Ma uopšte ta osmica ih očara. To je jednostavno, ja moram da kažem da je to jedna jako lepa godina zapravo. Lepo ovako za ljudski život, a za partnerstvo, baš ako vam partner i u godini osmice, ne znam šta da vam kažem. Da, da. Nadamo se da neće svi da varaju. Da. E, sada idemo dalje. Idemo dalje, a to je broj 2. Broj 2 je ženski princip. Mesec. Broj 2 je mesec,
tačno. Broj dva predstavlja, da kažemo, jednu emociju, kuću, porodicu, majku, decu, znači sve ono što je povezano sa tim kauzalnim telom nas samih, što bi se reklo. I osobe koje su rođene u broju 2, ove godine će biti u broju 9. Znači, njih čeka zaista jedna velika misterija i tajna. Se zamisli jednu divnu, nežnu dušu, jer 2 je pre svega jedna ogromna emocija koja mora, zato sam čim si rekao 2, rekao koja mora da donese odluku, jer broj 9, a njima je godina 9-ke, jednostavno njima je to jako teško. Emotivno, a došlo je do ivice, nema kud. Dakle, ili će da osmisli kako će nadalje kada dođe sledeća godina, ili to što ne valja da seče. I inače se savjetuje da recimo sad osobe koje su rođene u broju 2, njima je ova godina u broju 9, njima bi se savjetovalo da jednostavno ne tegle više te odnose u kojima trpe nešto, jer nadalje nema svrhu. Ako nešto, dakle, zapravo savjet bi bio, ako nešto ne odgovara, rođeni ste u broju 2, secite. Znači, secite, jer godina 9-ki donosi to sve. Međutim, moram da kažem još jednu stvar. Godina 2 je, odnosno ljudi koji su rođeni u broju 2, uglavnom imaju nekako fiksirane određene stvari, pa ne da im se baš ni mnogo da odlučuju. Zato je kod njih jako bitan i partner, pa se vidi kako su uklopljeni, ali sami po sebi definitivno će završavati neke loše priče. Nemo, ajde, sad mi smo se uhvatili za ljubav, jer to je najlepše, ali može da se desi neki poslovni odnos, recimo da im nije baš, da kažem, onako na ruku. Inače, im je malo kompleksnija godina, oni to ne vole. Znaš, to su oni ljudi koji će distolerišu, pa će sve tako nekako da oboje malo romantikom, pa kao nije on hteo, eto imao je nesrećno detinjstvo, mislim. Pa dobro, da. Uvijek će da pronađu neki razlog, ali dvojka je, moram da kažem, sudbina koja se ne može izbeći. Znači, to su zaista sudbinski događaji i moram da kažem da takvi ljudi koji imaju dvojku u završnom broju, u ličnom broju, pa i u onom nekom bioritamskom, su dosta skloni da povrede sebe. Da. Dosta su skloni. To je depresija. Jeste. Oni su dosta depresivni. Ja lično ne volim kad vidim tu kombinaciju da sada iz te dvojke oni prelaze u 9. Mnogo je teško. Znači, 9 je suviše mračan broj za njih. Oni su već tako načeti, da kažem, ranjivi. To je jedna meka duša i sad odjednom moraju tako neke drakonske stvari. Zato sam i uzdahnula na početku jer to je za njih stvarno. Inače su naklonjeni depresiji, možda čak malo i alkoholu. To moram da kažem. Dobro, da, devetke kako da. Ne, i dvojke vole i oni isto. Mesec isto vole da piju, da jedu, skloni su gojenju. Jesu, onako okrugli tipovi. Jeste, okrugli. Moram samo da dodam, da se vratim samo, to sam naučila za jedinice, da kažem, da su to ljudi koji ako se ne hrane, ako, na primer, drže preterane dijete, da mogu da upadnu u depresiju. Zato što to njima automatski da... Oni ne smiju da budu mršavi. Ništa drastično. Oni baš trebaju da budu onako pomalo krvi ili već širi, koliki, ali ne smiju da imaju taj osjećaj gladi. Nikako, zato što to stvara i nervozu i agresiju i onda to... I depresiju. I na kraju smo počeli od svih lepih aspekata, krenuli smo ono. Ali je jako, mislim, bitno za gledalce uopšte ove emisije da znaju da jedan broj ne nosi samo sve lepe i divne, sad jedinice vođe i ne znamo što sve. Naravno da svaki broj ima svoju mračnu stranu. Recimo, jedinice su katastrofa nadmene, znaju tako budu nadmeni da vam lepo se želo da se okrene kad pričate sa njima. Šta? Ti ćeš meni da objašnjavaš. Eto me podsjeća na jednog našeg bivšeg predsjednika, upravo to, ali to ćemo drugom prilikom. A to možda smo trebali da se nadovežemo. A dvojke su nekako,
ranjive. Bilo da je žensko, bilo da je muško. Da ne misle sad gledateljke da su samo one ranjive. Ne, naravno da su i muškarci. Samo što oni posežu za depresija, melanholija, posebno kada je godina devetke, jer njima ne ide na ruku da oni donose neke tako... Oni bi da neko odlučuje umjesto njih, pa da oni malo pate. Pa dobro, ima i toga. Lakše je, znaš, lakše je to. Ima, da. Ima i toga. E sada, ako pređemo na broj 3, moj omiljeni. To je sada već totalno neka suprotnost. To su i ljudi Jupitera, gde odmah vidimo neko zadovoljstvo, optimizam, sreću, radost, širanje, bujanje. Da, divno. Ti si trojka. Da, ja sam 1, 2, 3. A ti si 1, 2, 3. Da, kod mene to sve ide. Vidiš, imamo svega po malo. E pa, lepo ti kaže po redu. Kod tebe sve po redu. Nije baš, ja volim red. I to je ono, baš što sam rekao pre emisije, nekada davno kada su mi rekli, kod tebe je u životu sve po redu. Ne, kod mene je sve tumbe, ali to ima veze s astrologijom, jer imam Urana u prvom polju. Ali, numerološki je tačno prikaz moje duše. Ja volim da stvari idu po redu, da se to zna šta je početak, sredina i kraj. I ovaj Jupiter je stvarno sjajan, on je prijateljski, mislim, što imam da kažem, te trojke, mnogo sam ih sretala, znaju i neprijateljima da pomažu, nema veze, što ti mene mrziš, ja ću da ti pomognem, pa ti posle nastavi da me mrziš. I ovo nam je godina početaka. Znači, to je početak. Jeste, u godini ste jedinice, znači sve iz početka. Što je lepo? Pa dobro, sve novo započinjete, novi posao. Sve novo. Znači, zdravlje vam se regeneriše, a i neka nova ljubav može da vam se pojavi na moru. Ako? To je moje mišljenje. Nismo raščistili u godini devetke, onda ćemo nažalost da se davimo u novom ciklusu sa starim ljudima, ali ja dajem prednost novim ljudima, jer sve ono što ne valja treba da ostane. Naravno, to je ono što sam krenula. Neće svi koji su u godini devet da se razvode. Imaće neke krize, imaće, možda će neko da otputuje. Imala sam i takve slučajeve. Posebno s početka karijere, kada čovjek još nije toliko neiskusan, pa kaže, vi se razvodite. I onda dođe žena kao, znate, nismo se razveli, nego smo se razdvojili. On je otputovao, ne znam, u Ameriku. I onda shvati čovjek da i ta razdvajanja nekada čak prođu kroz devet. Međutim, u većini slučajeva tamo gde tanko tu se kida. Dakle, ja bih s trojkama rekla da ne prenose ništa čime su imalo nezadovoljni, znači neka menjaju sad u ovoj godini. Jer ovo je godina bujanja, ja moram da kažem, ja to osjećam po sebi, ne samo po kilaži, nego znači generalno se otvaraju, nema više te teskobe koju ste imali prošle godine, otvaraju se novi horizonti, iako ste možda čak i u lošoj poziciji nego što ste bili prošle godine, ne znam, materijalno ili stambeno, vi ćete isplivati. Ako se, naravno, upravljate, jer jedinica, početak, bujanje, sunce, znači sve ono što je jako i dobro treba iskoristiti. Ja se samo nadam da će ove trojke koje gledaju ovo zaista to iskoristiti, jer štete propustiti takvu godinu, stvarno. Ne, ove trojke mislim da su, evo, one su zaista obeležene ove godine kao najbolji broj, zato što im je novi početak, tako da... Trojke inače voli da putuju. Jako volio da putuju taj Jupiter, ti širi horizonti, jako su pored petica radoznale, ali što se tiče trojki, kažem, ove godine, ja mislim da je ovo taman merka za Jupiterijance da se šire. Tako da, baš je dobra ta nova energija, to se baš oseti. Mislim da će i tvoji gledalci, odnosno naši gledalci, samo ovako kada sednu i umire se, upravo to, pronaći sebe gde su. Sljedeći broj u nizu je broj 4. Numerolozi ne vole tu četvorku, zato što je to Saturn, kao što ne vole astrolozi Saturna. Pa dobro, ne mi tako. Pa mislim, dobro, ja ih razumem, ja jesam Saturn, meni on ne smeta, ali živim s njim. Ali hoću da kažem da četvorka nekako u numerologiji je stvarno nekako jako čudna, teška.
toliko su promenljivi ti ljudi. Jesi primetila? Nikad nisi sa njima, pazi, Saturn koji je stabilan. Uglavnom je neka teška detinjstva. Samo ovo ti kažem, Saturn koliko je stabilan, recimo, koliko učimo u astrologiji da je stabilan, on je ovde u numerologiji ludak, totalno. Znači, kad vidim četvorku, znam da je lud. Da su to promene neke. Da će danas da bude para, sutra bit će nula dinara. Znači, ne znam šta reći. Još ove godine oni su u broju dva. Znači, njima je ovo zaista sudbinska godina, što bi oni verovatno i trebali nešto i da urade, mislim, ove godine, pošto ništa nisu radili i ove tri godine iza, sad nešto nek urade. Tako da, četvorka, da, ti si nešto, pa sam te... Da, to je ono što je meni, recimo, jako zanimljivo, da su uglavnom imale jako teško detinjstvo ili jako specifičan odnos sa ocem, što se u principu astrološki to mnogo... Kroz Saturn, da. Tu moram da kažem, tu je astrologija jednostavnija nego numerologija. Saturnovski tipovi su čudni, uvrnuti skroz. To može da bude čovek koji ćuti u ćošku nekog kafića i ne primijetiš da je živ i onda odjednom samo sutradan dolazi u punom sjaju i ti kažeš, gledaš čoveka i kažeš, a koji je ovaj? Kaže, pa on tu tri godine već sedi. E, to je to. Znači, totalno preko noći, malo deluju kao uranovski tipovi, onako, da ću kažem, uvrnuto, ali jesu. Pa uvrnuto, ja. Pri tome su jako tvrdoglavi. Tu nema odstupanja. Iskrena da budem, nije im laka godina. E, sada kako? Nekom ide lakše ta dvojka, zato što, pa kao prihvatiš, ono, Bog je tako hteo, jednostavno prihvatiš. Međutim, ovi tipovi vole po svom i oni teško prihvataju promene. Oni ne vole neke promene, sem ako oni ne odrede da treba da bude promena. I ovo im je godina sudbine. Znači, nemaju oni tu mnogo da utiču na te stvari. I bilo bi dobro da budu pravi Saturn. Sediš, strpiš se i čekaš da prođe. Pa da, ali koliko će mi ta dvojka koja je kapriciozna, nepredvidljiva je, depresivna, stalno će da im pravi, ona će da im pravi probleme i sa zdravljem, jer dvojka je isto donji stomak, s obzirom da je Saturn povezan sa zdravljem. I tečnost, i pritisak. Pritisak da bome, čak mogu imati problemi sa srcem, iako nije to pa nije direktno, ali već pritisak sam po sebi. Sam po sebi, da bome. Tako da mislim da će ova godina njima zaista biti onako obeležena zdravstveno te. Pa mislim da će jedva čekati da prođe ova godina. S obzirom da su oni tipovi koji nisu tako fleksibilni, ne prilagođavaju se, dosta su onako kruti i sad iznutra odjednom ih nešto ruinira. Ovo su ljudi koji jako teško odlaze kod lekara. Ja sam imala mnogo takve filmina. Jeste, četvorke. Rogove dobiješ dok objasniš čoveku da mora da ide kod lekara. Znači moraš. Proći će, navikao sam ja to narodna medicina, čoveče, ne, moraš kod lekara. I to tako u krug, u krug, u krug. I na kraju dođe druga godina i ubedite ga. Da, to je baš će mi biti teška godina. E sad samo što se tiče tih fatalnih ljubavi, pa da, to smo mislim, moramo da im kažemo da ovde nema fatalnih ljubavi, ovde ima emotivnih razmena, emocija. Upravo to. I ovo su osoba sa kojom je bio ili bila. Jeste, i to je, ja bih rekla, kombinacija četvorka u godini dvojke. To je ili susret sa nekom velikom ljubavi iz prošlosti, pa se on sad to onako prepušta svom čemeru i jadu, ili tako neke nove ljubavi koje jednostavno moraju da se dese. Zato ja volim kombinaciju astrologije i numerologije. To je po meni u principu najbolja stvar, iskombinovati zapravo i tarot i sve. Zato ja volim kada me neko pozove. Kreneš redom, pa znam da i ti to radiš. Znači, onako temeljno. Nije onako, ja sam samo astrolog i to ti je što ti je. Ne, ajmo da vidimo. Sve. I numerološki, i šta kaže tarot. I onda kad se to zavrti, tačno se vidi. Ne može ništa da promakne. Njima je ovo godina, kažem, ili vraćanja te neke ljubavi, velike ljubavi. Ne mora fizički čak ni da se vrati. Dovoljno je da čuju
i da im se vrati cijela ta emocija. Ja sam imala, recimo, susret sa ljudima koji su proživljavali tako burno neke ljubavi od pre 10 pa čak i 15 godina da sam ja mislila da su mi došli sa pričom kao ovako priči, kao pa za šta vas muči? Jedna velika ljubav, ja mislim to završeno prošlog meseca. I onda gleda, nije mi jasno, kao ne, nego je sreo recimo sestru od tetke koja je rekao da je videla tu njegovu ljubav. I onda odjednom počinje da preživljava ponovo to sve. Ali to jeste sudbinski, jer mora da izbaci to iz sebe negde. Mora da izbaci to iz sebe. Da, da, čudno, čudni su ti putevi gospodnji. Jesu, jesu. E sad, kako je sa peticama? Petice su, kaže, đavolji broj, jer dele dekadu na pola, zapravo to kaže kabala. E sada, petica, neki me ubeđuju, znači ceo život slušam numerologe koji kažu petice su emotivni, a onda druga grupa, ne, oni su čiste interesđije. Tu bi se već slavio. Kad vidiš, na primjer, ono 9-5-5 ili 5-5-1, ne, pa to je samo ih novac interesuje, nemaju oni nikakvu emociju. Iz mog iskustva, broj 2. Mislim, stvarno, zaista ih treba dobro proučiti, ali u stvari oni su deca Merkura, to je to. Oni nisu ni jedno ni drugo. I jedno i drugo jesu. Oni su sve. Tako da petice zapravo jesu i ljubav i interes u isto vreme, a ove godine se nalaze u godini Jupitera, odnosno godini trojke. Mislim da je njima ova godina stvarno nekako fantastična. I mislim da će oni zaista da pronađu konačno neku svoju fatalnu ljubav. E sada. Mislim da ovo jeste dobar kod da nađe. Ali gledaj sad što je zanimljivo. Oni su prošle godine bili u godini dvojki. Imali su te tako emocije i to sve. I kod njih se to jako je bitno shvatiti da su petice prilično intelektualni tipovi. Neće oni, e sad ja moram tu da se umešam. Upravo ovo što si rekao, to je tako lepa definicija da su oni sve. Oni se jednostavno povedu emocijom, ali razum preovladava i ove godine će to da ih sve povuče. Konačno će moći da odahnu. Inače, moram da kažem iz iskustva s klijentima da se ne uvrede, ali što znaju da budu cicije, pa to ne postoji. E, to da, to sam primetila. Škrtice onako, ne li cicija, nego je toliko proračunat, od jednog dinara pravi dva, pa to se broji, pa se to odvaja, pa se zna. A ima i onih kontratipova. Pahaćenje skroz i onda ostane bez ičeg i kao šta ćemo sad. Sve zavisi koje godine. Jeste, ja sam baš, na primjer, konkretno blizanac je čovjek, a petica je u broju. Teška. Neverovatno, koliko je on, recimo, bio cicija, barem u tom nekom početku kad sam ga poznavao u nekom doba mladosti, iako jeste bio zaposlen, radio je, imao je solidnu platu. I onda odjednom, on je došao do nekih para, jeli? I onda tu krene bacanje. Bahaćenje. To je kao ako, to je... Znači, ne znam, kaže, kupio sam pastu za zube koju sam tri puta potrošio, bacio sam. I tako neke nebuloze, mislim. Znaš, nosim majicu dva puta, bacim je. Ja gledam, rekao, šta je ovom čoveku? Mislim, okej, ima para. Upravo to. Imaš sisteme. Platio sam patike 300 evra. E, znaš kao, danas sam zamislio što mi je sestra odvratna. Ja kažem, a što? Pa nije htjela mi kupi cigare. Ja kažem, čekaj, jesi mi sad rekao si kupio patike od 300 evra? Pa ja samo nemam više ništa. Znači, to je, kad ih povuče, to je ludilo, sad će da budu bahati. Sad je i bahaćenje, kao sad im ide na ruku. Znači, u stvari, oni po meni neće doživjeti fatalnu ljubav. Ne, njima kakvi, nema za njih fatalne ljubavi. Oni će doživjeti više tako fatalnih nekih seksi veza. Da, pa to je za njih kakva ljubav. Zamisli petice i fatalna ljubav. Pa da on tamo negde crkava, a ovamo u glavi proračun, pa to ne ide. Ne ide to uz njih. Znaš, to jednostavno ne umeju da se daju na taj način da bi imali, nismo ni svi ni rođeni za te fatalne ljubavi. Mislim, možda da kažem i hvala Bogu, jel? Pa jeste, ali znaš ti koliko, recimo, ja znam, sigurno imaš u praksi, ko zna koliko godina radimo. Znaš, one žene što imaju jednu ljubav u životu,
nikada se ne udaju, nikada ne zavole, nemaju više ni dečka, nikada. To petica nije sigurna. Nema šanse. To će neka dvojka možda da bude. Da, onako emotivno. Neka, možda čak i šestica, onako fanatika, ali sigurno petica neće. Mi ovdje završavamo prvi naš deo. Da, i vrlo je uzbudljiva ova priča. Odmah ćemo, naravno, dragi gledalci, da nastavimo u narednom segmentu i vidimo se tajne brojeva.